Ja, moj rođak. I on je jebiga bio belajsus čitav život. Kad god, od kako smo odrastali, nađe neke tablete pored kontejnera, on će to pojesti. Ma šta god. Znači, čovjek je uzmuo šta je stigo. Nikad u životu nisam ga vidio normalnog. I desi se, otanja mu para, lopovluka ovog onog, završi on u zatvoru. I nije ga bilo 1-2 godine i ko je to očistio s izašao i dječe prvo, kako smo čitav život zajedno, kod mene. I eto njega meni dođe, ja ga pitam šta ću, kafu, hoš nešto popit tam vamo, kaže on daj bogat čaj. Ja kako sam iznenađen da će on čaj, požurim onaj čaj. I kako sam otvarao onu kesticu, malo zagrebim, otkinem joj čošak. I sad kako sam ja stavio na su vodu, izlazi zelje iz one kestice. Kaže on meni, joj kaj rođak da mi neće šta bit od ovog zelja. Gledam ga ja kontam, pa kralju, ti samo u sebe još nisi mišomora stavio. Šta više, tu debar rekao, pitaj čaj, šuti, bogati. Budi sretan, da si napolju.